Gde ste bre ljudi? Evo nas u novoj epizodi Winner Games PN. Sa vama je Paja i danas ćemo igrati Hunger Games! Tako je, tu je i Nole. Igrat ćemo Hunger Games na Mineplexu. Evo sad tražim gde je. Malo tamo onda trčimo po serveru. Eno ga. Izabrat ću ipak neki drugi. Survival Games 1824. Interesuje me da li ću uspjeti da pobedim partiju. Čekajte da uzem moj kit Knight, ili kako se već zove Knight. Za 45 sekundi kreće ova partija. Malo pre smo igrali jednu partiju za zagrevanje, bili smo vrlo dobri. Bio sam drugi i kada sam taman mi je trebao jedan udarac dobijem jednog lika, a meni zabago internet, a još plus i nisam uspio da snimim jer sam zaboravio da upalim snimanje. Izvinite, ali ovo je, ako šta god bude u ovoj partiji, ja ću postavim na YouTube-u i nadam se da će vam se svidjeti. Tako, sada čekamo da krenemo još 15 sekundi, vidimo neki lik, ima baš dobar skin. Staby PC, kako se zove. Pik. Ups. Ja se zovem Sky Detroiter, krećemo! Idem tamo, ići ću tamo. Evo, krenulo je. Opa, vidimo odmah chest na brodu. Bravo za mene. Gde je chest? Jao. Aha, video me je, ali neće. Neki lik me video, kao što ste vidjeli, neki lik me video, ali neće me napada. Vidio sam valjda ima Iron Sword, ne znam. Da li mene vara vid, ali ja sam vidio još jednog. Zato bežim ja. Neki čas da nađemo s nekim mačem. Našao sam jedan malo pre. Opa, prošla mi je ljudi bila odlična. Na početku sam našao Iron Sekiru i opet sam upao u vodu. Sad bi valjalo da nađem merdevine neke da se popnem, jer sam... Da možemo na brod? Pa, Evo ga čest. Vidim, to ću da otvorim, samo da se popnem gore, ili ovako ću. Ovo je niti beskorisne. Uhu! Ne znam što sam uzeo kožne čizmice. Čižmice. Možda zatrebaju. Iron Sword, gotov sam. Ljudi, ali odigrat ćemo još. Uspeli smo! Ljudi, ubio sam lika. Bio mnogo jači. A bio je mnogo jači, čemu misle da ima Iron Sword, ali to je bio kameni sword. Čekaj, možda se obučemo. Da se obučem. Gdje je još jedan chest, evo ga. Očekujem Iron Sword. Ja sam pomislio da sam gotov. Pukli smo. Aha! Evo ga još jedan lik. Ne, da nek mi dođe da ga ubijem. Vidimo da se plaši da nam priđe. Da li ja vidim i to još jedan chest tu negdje, nema ga. Da nek mi dođe. Eto ga, ide kroz vodu. Ili imam strelu. Ima pristojne odjelce. Ima kamenu sekiricu. Nemo šta će sad uradi. Beži. Krije se, aha, eno ga pod vodom. Enega. On misli da mi njega ne vidimo, aha. Aha, imam 2 strele, ljudi. Nemo. Eno je tamo zančetovanje. Gdje? Aha, ljudi, ko je to? Da se popio na brod. Čekam ga. Ubio sam ga sa strelom, ljudi! Gađao sam ga i pogodio sam ga u vodi. Ljudi, mutovan sam, što ne volim kad mi je neko... Ubio sam ga strelom u vodi. Znaš? Da li da mu uzmem stvari, da im? Imao je mač.
Ma, nisu... Imao je neku pristojnu odelce koju mi... Imao je, vidio sam prsluk. Idem da se popnem negdje na pristojno mjesto. Evo, Aha, lik. Idem da probam da se popnem na drvo, na brod. brod. Ljudi, ne znam šta pričam. Ako čujete neke Zvukove. u blizini, to šta kažem. A To je moja nemirna sestra. Izvinite zbog toga, to je moja nemirna sestra. Je, ona je malo mala. Mala, ima 3 godine. A sad kuda da idem? Samo da nađem tu negdje na sneg. Dobro, čini mi se da je lik, to ostaje neko čudo. Skočimo odavde. Dobro, moramo da jedemo. Izgubio sam srce. Ali sad ćemo i da se dopunimo na sekund. Koliko nas još ostalo? Ovo ne može da se uzima, to znam. Čest, Čest. ništa. Ali ova partija mi baš dobro ide, ne znam kako sam ubio. Prvo. Šta mi se to da... nema hrane. Nema hrane, gdje je hrana? Neki čest sad našli. Mogli smo da uzmemo od onog neka pitu, ali bili smo pod vodom. I nisam primetio. A čekaj, ili imam ja? Nemam hranu, jo. Čekaj, mislim da neko tu nije. Kad bi imao sad jedan kompas. Ali tamo, dok sam bio na brodu, stalno su dolazili neki likovi. I vidio sam ih sve, ali oni su se uplašili, bežali su. Jedan lik je trebao da me napadne, ja sam ga našao u vodi. I to je ono što sam uzeo njega u oklop. Sad ljudi, pitam se odakle bi mogu ja da se popnem. Neki broj. Idemo na tamo, idemo na ovamo. Pećina desno. To je prolaz. Prolaz neki je. Primak izvučena pećina. Vidimo, ostalo ih je 5, još malo pa će izgleda deathmatch. Poznati Ali- DM. Kao DM, ali trebam da nađem hranu, što mi je problem. Jer neću moći da punim srce u fajtu. Ajde, čest. Vidio sam, zaboravio sam da uzem ono... O, sneg! A ljudi, vidite dokle mi je došao sneg. Do kolena. Šalim se, eno ga tamo iza. Idem ja kroz onaj prolaz. A to ćemo još više navatiti sneg. Tu neki mostik. Ja to vidim neki chest. Da, Chest. jeste. Samo da ga nisam otvorio, ili neko drugi. Sad da nađem još. Mogu bi da napravim zlatan mač, ali ne znam koji će mi. Vidite, što mi je nešto loše, internet piše da mi je jedna crta, znači moglo bi da me izbaci. Zaustavio se tamo sneg. Koji lag. Izvinite, ali ovo je neki lag, debeli lag na Mineplexu. Mineplex, ajde. Uhu! Kapica i spremljena kriminadla. Deathmatch, kaže. I deathmatch kreće, neće još deathmatch da krene. Stavi sam tu kapicu. Sad ću. Nisam poja. Cookies. Ovo je ljudi neki debeli lag, ovdje ovdje nema pomoći. Pojao sam, samo da mi se kolačić. Ljudi, da li me vi zezate? Vratilo su mi se stvari iz chesta. Neki hak. Opet smo pojeli komačić. To se ovdje dešava. Ljudi, ovo je lag od kog ja imam 2 spremljenje kriminadla, koliko se meni čini. Ne, volio bi da sad ne bude lag. Evo toga. Nadam se da će mi se napuniti srcići. Deathmatch.
Gotovo, pukao sam dvojica. Idemo na 1 na 1. Gdje su? Gde je? Idemo 1 na 1, valjda. Gotovo, prso sam. Ljudi, izgubio sam, ja mislim, ovo. Jesam, vidim. Beži. Nema veze, bio sam drugi. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam